Kako zaraditi novac preko interneta? Jedno je od pitanja koje će biti postavljeno i na konferenciji Nova energija, koja će biti održana na Kopaoniku od 29. aprila do 3. maja, ako spadne sneg do tada tamo. Gosti našeg programa su direktori konferencije Zoran Torbica, on je uticajni twiteraš, bio je poznat i po tome, kao takav je gostov ovde kod nas, i Robert Čoban, on je direktor Color Press grupe. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Kako zaraditi novac preko interneta? Kako? Evo, to ćete saznati na Kopaniku sada za 1. maj. Otprilike neki standard je minimalni od 1000 evra pa naviše kada se zarađuje na internetu. To naravno zvuči čudno. Legalno? Potpuno legalno. Mislim, naravno, da, upravo. Kako drugačije? Pa nelegalno. Ne moguće. Mi se tim ne bavimo. Dobro, a na koji način zaraditi novac, baviti se internetom, živeti od interneta? Tako žive mnogi ljudi u svetu, a nama je to potpuno nepoznanica. Pa evo, reći ću vam, sad, na primjer, vidite, ovih dana se razvija sada Beograd na vodi. Dakle, ukoliko uzmete ovo parče Beograd na vodi i napravite internet offshore zonu, dakle, internet kapital je najmobilniji od svega. Dakle, ljudi će pohrla dođe ovde i onda neće kvadrat košta 2000 evra, nego će košta 10.000 evra kao u Dubaju, na primjer. Dakle, to su različite delatnosti, normalno, ja pričam megalomanski, gde su ozbiljni veliki biznisi, ali ono što je bitno je da ukoliko razvijemo tu svest i promenimo svest, da je novac na internetu, na svetskom tržištu, ovdje u Srbiji ljudi će zarađuju mnogo više i mnogo bolje. Dakle, potrebni su nam servisi platni poput PayPala da možemo da primimo novac, jer sad u ovom momentu pojedinci, mikropreduzeće, malo preduzeće, skoro da nemaju mogućnosti da posluju zato što zakoni, pogotovo zakon o poslovanju još nije promenjen. I, dakle, u svim tim stvarima je upravo, i to ćemo da pričamo sada gore na Koponiku, da napravimo da ova zemlja za Srbiju bude jedno bogatno internet ekonomsko društvo. Da li je to moguće da počnemo isto ovom pričom? Da li je moguće preko interneta? Zoran je, da kažem, mnogo duže u ovoj tematici radio ranije slične konferencije. Mi smo sada u tome. Ja sam intenzivno ušao u pripremanje. Imam gomilu razgovora koje sam vodio od ljudi iz vlade do ljudi iz preduzeća i upravo sam frapiran u odnosu na sve ove konferencije druge koje radimo, koji potencijal ovde leži i koliko se taj potencijal ne koristi. Od, znači, činjenice da vi u globalnom svetu treba da izvozite stvari koje možete izveziti pritiskom na dugme, a ne šleperom gde će vam cene koštanja i lokalna konkurencija vas ubiti. Znači, mi smo vrlo teško konkurentni u nekoj proizvodnji čelika ili ne znam nija čega, ali u znanju, u klincima koji izlaze sa naših fakulteta, bar tih nekoliko koji proizvode zvanja koja su potrebna, a ne milion menadžera koji su nepotrebni, oni, ukoliko ih zadržimo da ostanu ovde, žive ovde, rade i zarađuju to što je Zoran rekao, to su čak najniže cene. Recimo u Srbiji trenutno nema nezaposlenog dobro programera. Oni zarađuju 1000, 1500, 2000 evra i ukoliko zarađuju toliko i pružaju mogućnosti da se još 10.000 takvih klinaca zaposli, oni neće zbog 500 evra razlike otići da žive u Irsku, Izrael ili Kanadu. Da, ali bi država u svakom slučaju trebalo da da podsticaj. Upravo ste pomenuli ministarstva. Ne podsticaj, nama su potrebne samo zakonske mere, dakle, ovdje treba budu zakonske mere. Dakle, podsticaj, da, hoćemo kažemo, nama ne trebaju pare, nama treba samo dobro zakonsko okruženje. Ne treba 10.000 evra po zaposlenom koje država inače daje stranim investitorima, ovdje je potrebno zakonske mere, obrazovanje, da se obrazovanje tako uredi da izbacuje profile koji su potrebne svetskom tržištu rada, a ne lokalnim percepcijama da nam treba 1000 pravnika i 1000 menadžera godišnje. I government, to mi je apsolutno najveće otkriće koliko novca tu leži koji možemo da dobijemo iz raznih evropskih fondova, koje budžet Republike Srbije ne bi koštali 1 dinar, a za pola godine bi već neki ljudi na selu, recimo, živeli dobro ukoliko bi došlo do digitalizacije katastra i nekih sličnih stvari. Ogromni su zaista potencijali. Mislim da ništa trenutno u zemlji ne može toliko brzo da donese dobrobit najširim slojima stanovništva kao što je upravo ova tema. Da li oni koji bi trebalo da pokrenu te zakone i da izrade te tekstove i da u krajnjem slučaju glasaju za njih u Republičkom parlamentu, to razumeju o čemu vi govorite? Upravo je to jedan od najvećih problema. 2 odgovora sam dobio. Jedan odgovor, ne postoji pritisak javnosti da se to desi. Evo ga, pravimo ga. Evo, mi ga pravimo, nadamo se da je dovoljno to, da je to dobro za državu i da je dobro za stanovništvo, da je to dovoljni pritisak javnosti. Ono što je jedan od panela se baš zove digitalni marketing u eri ili u zemlji analognih decision
decision makera. Jer mi dalje ovde imamo većinu ljudi, vlasnika kapitala ili vlasnika političkih odluka, koji razmišljaju u papiru. Ja sam se zgrozio, neki dan sam video reportera neke televizije koji je držao ovakav štos papira priprema za sednicu vlade. To je ono sredina prošlog veka. Tamo nemaju one male kompjutere, zar to? Pa ne, to je, mi se šalimo, kažemo, to su ljudi, mislim, koji treba da odlučuju, oni čitaju, oni štampaju mailove pa ih čitaju. Tako da, eto... Sekretarice im štampaju. Otprilike, da. Moramo napravimo konferenciju cijelo da bi nas čuli. I doći će nam, na primjer, i jedan od šefova iz Google-a, dakle, Lazar Džamić. Naš čovjek koji će isto tako da priča malo ozbiljnije o tome kako može fino da se zarađuje na internetu i tako dalje. Mislim, otkrićemo tajnu kako dođete gore. Šalim se, ne samo tamo. Danas je Izrael, upravo zbog toga, 25. ekonomija sveta i čitao sam baš podatke, polovinu njihovog izvoza, koje mislim 600 milijardi, čine IT proizvodi. Proizvodi koje ti izvezeš pritiskom na dugme i on je već u Kamberi ili na Islandu. A da ti proizvedeš vodu, bilo šta ostalo, imaš milion drugih konkurenata, užasne troškove transporta. Ovo je, meni je to toliko očigledno jasan put u kojem treba da ide i obrazovanje i država u svojim nastojanjima i ostatak privrede. Naravno, treba se razvija i poljoprivreda i sve ostalo. Ali ovo je, da kažem, najbrži put da ostvarimo veliku dobrobit za građane, da mnogo mladih ostane u zemlji, a da to Srbiju ne košta ništa.